nešto mi napalo da se ovo mi drago čute. Ja imam, ja sam samo tri želje. Dvije su se ispunjava, treća Bog je kadar. Prva mi je želja bila, tek kad sam se zaposlio u Titinom vaktu u dvije, bilo je teško, jer sam imao problema sa udbom, sa komunizmom, komunistima, u vojsci, posle vojske, 4 godine. I onda sam molio Boga da mi se djeca moja koja ja učim u džamiji, udaju i žene iz džamije. Da ja s njima radim, ono, kad narastu. I Allah mi je dao, toliko je kod mene bilo toga da su meni dolazili, čuli kod mene ima djevojaka, kad neko hoće se ženi, sad dođe kod mene ljepota, sve zavijeno, pokriveno, iz džamije se ženi udavali. To je sad čitavo selo mojih učenika i učenica, i da li se nas družim, a ne sa svima. To je ljepota. Kad je jedan došao Iranac, kaže, kad je vidio tam džema gdje sam ja radio prije od svoje Oravci, kaže, ovo je Teheran. Nijedne žene bilo govorili. Sve je bilo govorili. To je tako Allah dao. Jer sam ja u duši zaželio, to je prva žena. A druga želja, ovo me asocira. Molio, ja sam siromašan bio, baš siromašan, znači oženio se, banje nisam imao. Ono, televizor tek i za rata nabavio, 98, sad skoro za rata, nisam televizora imao. Baš u rudarku na posao išao. Ono, alhamdulillah, nisam, ono, prosio, imao sam dovoljno, ali nisam nešto imao puno. Pa sam tada molio da mi je imat, pa da ja mogu ovako dati, jel, da Allah da li, ako mi je zatreba, da kažem, mora, evo, odmah. Da odmah te usreći, evo odmah da te obeselim. Ja sam dosta 3 kuće s ljudima napravio, skoro smo jednom to učinili. I da li ja, na više frontova radim, a meni se puno i obraćaju, puno traži pomoć. Evo jedan više 10 poruka šari, pa sam čuo da nije dobro u glavi. Pa nije. Rekao mi jedan mak, znali ga, nije, dopatilo ga. Dok mnogo piše i znaš, ono vidi se da mi kaže, nije imao u redu. Ali eto, zna pisat poruku, znači nije baš struc. Ali, pali. Znači, druga mi je želja bila da imam. I Allah mi dao i sada ne lažim Allaho. I sad ja Alhamdulillah recimo volim, evo ja sam već zanijetio da učestvim u ovom projektu. Ja pitam gdje imam. Nekad kažem, ko ima kad dođem u Bosni? Pitam, kad sam bio u Rovašnu, u Isušnoj Bosni, tada. Ko je ovdje potrebno da odmah sad na licu mjesta rešavam problem? Odmah sad, da ne idem kuće reći šaljima, odmah na licu mjesta. Ko mi je treba? Niko se nije javio. Da mi rekno preko nekoga, ko to ne ima šta jest? Ko ima problem? Kome treba za bolest? Kome treba za stipendiju? I mogu. I tu mi je Allah želi su. Traži na svijet, evo, da vam naplatim nešto što dođe, tako dalje, knjige prodam, tako, andla, tim živim. Imam sreću, želim da umrem bez straha i velikog boga. E da li će se ta žezbrik, ne znam. Znači, nije više žita. Samo još da umrem bez straha i boga. Znači šta ću više od dinavka, ne treba, meni interesuje više ni auto, ni garderoba, nešto ovako kupim, pantolo 15 maraka, nešto ovako, evo danas sam nešto kupio, 7 kašu, šta sam još uzeo? Evo, ovdje jako kupio, 1000 onaj, 1000 koliko se kaže, na kruna, na sniženju. I još da završim. Pa eto, kaže se jednoj predaji, kad ti Allah dati, nek se malo na tebi to vidi. Jeste razumeli? Nek se vidi ljepote što te djela, da nemoj glumi sirotinu ako možeš se ovo ušpino. Da sad ono podaran hodaš, a ja sam gledao danas pantole ove zeđale, onda su skuplje podarane. Gotove podarane, kad smo mi krpili haljiko, a sad kupuješ podarane, to skuplje, mnogo skuplje. Rekao, šta da živi smo, da je stari ljudi preživi, već vidi pantole podarane i to 100 maraka. I evo kako je čovjek zaradio hajsamentu sa kesom medenjaka. Ovo vam kažem, nikada ne znate ko će, ko će udahnuti, ko će vas blagosilat, pa da čitav život fino živite. Kad nečije srce obradiš, to je jače nego bilo šta na zemlji. Kad nekom dadiš malo bolje, recimo naš ti, on se nada 10 marak da, ti im dali 100 ili 1000, ste mi razumili? Nikad nije ni sanio da će toliko dobro. Mene jedna žena kad se joj sabrala, toliko me činu zdravost umrla. To bez tako, ja kad reknem u džami, to me treba, pa to kombima ide. Jer me ljudi cijene, ljudi mi vjeruju, znaju da neću svakati. Razumijete, jer ne imam potrebe da ja, ne daj Bože, tuđi dinar uzmi. Pa ženi je se toliko nabilo, mogao je biti Bog zna dokle. 10 godina, to je puno magaza bilo, šta je narod. Kad sam ja samo mignu, rekao, noste gore, vitre i ostalo. Pa umrla, onda nije ni potrošila. Nije, to je čudo, brzo umrla, zanimljivo, jer to obe stakrila. Njoj nije bilo jasno otkud ovo, šta je ovo, otkud narod dolazi, šta ovo se donosi.
Pa je jedan Šukrija Ramić, doktor Šukrija Ramić, znate li ovog doktora našli? Šukrija, trajišnji. On ti je za šarijat, za petve, glavni način fakultet, doktorirao u engleskoj, magistrirao tamo u arapskom svijetu, znači zna engleski, arapski i doktor šarijata. Kad je bio dijete, njemu je jedan čovjek koji on zna, kupio kesu medenjaka. I toliko mu je to bilo drago kad je bio ženan medenjaka, ko ja, kad sam bio dijete malo, kad meni jedan komšija kaže daj nevista Hafizu da mi dobri jabuka, rekao trebao si davati ono kad sam ja dijete bio, kad sam mi oči ispadala na jabuka, nemoj ti sad, sad mi ništa ne treba. Onda kad sam guljine jeo od jabuka, ne trebao sam onda doniti jabuka, uočen sam rekao, onda kad sam mogao se vapi se. Jer tada se nisu svakom jabuku iznosile, prije 40 godina, jel da? Nego samo nekom je. Joras. I šta je se Šukrija sjetio, sad često išao nađe. Ošao je u ime Boga za ovoga svoga rahmetliju kojom je kupio kesu medenjaka. Vidi, zaradio hađu sa kesom medenjaka, da mu ime Boga jedan doktor nauka obavi hađu u ime Allah, bez ništa. Nikad ne znate kad će vam Allah vratiti, pa tako, ne bojte se kad je vratiti. Salam alejkum.